Ćao. Pozdrav, čao. Šta radiš? Evo me u radim. Šta ima u Trebinju? Pa, fino vrijeme, neko sunce, onako malo. Blago vama da ovdje kod nas je sad prilično hladno. No nema veze, ugrejat ćemo sada ovaj, naše downloadaše. Kaži mi, šta bi rekao ti na to da ti neki band kaže da mu je saradnja s tobom vrhunac karijere? Pa, pričali smo o tome, ovaj, nije to dobro za taj band, ali bilo mi drago, naravno drago mi je, ali ovaj, nije dobro za taj band ovaj, da mu ja budem ovaj, vrhunac karijere, nije dobro ni za koga. Ne bi baš se složio s tobom, ali nema veze, naravno nama je bilo zadovoljstvo da... Meni je baš bilo drago. Pa ne, pazi, kreativni ljudi se našli, uradili, došlo je do toga. Zajedno s tobom smo, evo, spremamo se i za download, uskoro sa Exit Labela. To će biti naš mini LP na kome ti imaš čak dve pesme svoje, urađene duetske sa nama. Pa to je moj LP u stvari, tako? Da, pola je tvoj, da kažem, u svakom slučaju. Budemo jasni da budemo. I sad pazi, prvi singl ispoče vrlo brzo da se pojavi, pesma je Kokainka, je li ti si autor teksta, pesma nedvosmisleno govori o štetnim uticajima korišćenja opojnih sredstava. U tom smislu smo se angažovali... Jednim dijelom govori o tome. Da, da. On govori o organizaciji ovaj dostavljanja šte narodu. Taj drugi deo ne bih sad spominjali, da. Ali u svakom slučaju, čim smo iznali projekat i ovdje našem pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu, oni su obje ručke prihvatili da sufinansiraju celu stvar, tako da smo na neki način obavezni da kažemo neko, evo, ja te sad ovim putem molim kao prijatelja da možda u tom smislu neku izjavu daš, eto. Kratko. Ne, ja mislim da nemate vi obavezu, kao što oni nisu imali obavezu da vam daju pare zato što ste vi rekli da je tu u pitanju kao borba protiv droge, niti vi imate obavezu. Mislim, tu se radi o potrebi da se to, da se o tom govori zato što te milion raznih nekih zavisnosti ima, ali ta zavisnost heroinska ili kokainska ili zavisnost od tih težih droga jednostavno udara tako jako i nisko da desetkuje narod, jednostavno ljude, porodice razvaljuje, tako da svaka akcija koja može da pomogne da se to na neki način, ne može se to suzbiti i završiti ta priča do kraja, ali se može na neki način nekim ljudima reći da to jednostavno nema smisla, odnosno da je bolje da se, da mislim ne bolje, nego da to vodi jedino u smrt, ni u šta drugo, da nema, da ta koketiranje sa drogama i jednostavno vodi u svakodnevnu upotrebu, a to vodi u smrt, tako da ako već hoće, ako biraju smrt, onda nek se to tako zove. Kolja, hvala na ovome. Idemo na nešto veselije, da li ima šanse, fanovi pitaju, ne pitam ja, da li ima šanse da se bar jedna od te dve duetske pesme zajedničke uskoro i izvede uživo zajedno, znači Brus Li i Kolja? Pa ja nemam bend i ne sviram uživo i nemam to ako se desi, znači baš da ja... Baš da, ali ako ja, znači nije to jednostavno. Ako taj bend bude se napravio, ako ja budem napravio svoj bend, onda ću moći da sviram i s vama, da budem goste. To je ta situacija. Ali bit će nešto se oko trlja, napravio sam taj treći album i može se desiti da u sklopu toga i počnemo da sviram. Nećemo te puštati na miru još neko vrijeme, da znaš. Ništa, vidi, samo kratko, evo, u ponedeljak je dan D za download, znači tada kreće, potrudit ćemo se da isti dan bude i spot, ako ne, bit će možda koji dan kasnije, i imamo koncertne aktivnosti, znači 23. novembar Fabrika Novi Sad i 30. novembar Beograd Gun Club.
Super, ništa, pozdravi ti svoje ljude u bendu i pozdravi ti ljude u Novom Sadu i ove u Beogradu sam ja skoro pozdravio jer sam bio tamo, ali ovaj, znači, pozdravi te svoje iz benda i reci im da, ovaj, da sam se fino proveo u Novom Sadu i baš mi je drago što sam radio s vama. Mislim, nije, ovaj, nije demagogija. Eto. Kolja. Pozdrav. Vidimo se. Najbolje, hvala ti, čujemo se. Pozdrav iz Zemlje, da dodam.